Pozdravo čituljka! Danas čitamo Male gliste prevršuju meru. Gliste su živele u suterenu velikog drveta, odmah do miševa. Iako su bili najbliži susedi, miševi su gledali da imaju što manje posla sa glistama, jer su male gliste bile neslane šaljivdžije, čije je najveće zadovoljstvo bilo, izgleda, u tome da zbunjuju i zaprepašćuju svoje susede. Na primjer, kad se jedanput Mika miš klizao niz ogradu na stepenište svoje kuće, Goliša glista sakrio se duž gornje šipke ograde i kad je naglo promolio glavu ispred Mike, siroti miš toliko se uplašio da je pao sa ograde na nos, pa mu je i krv potekla. Drugi put se Krista glista sakrila među plastično cveće koje je ukrašavalo tek kupljeni šešir gospođe mišice. Čim ga je mišica stavila na glavu, Krista se prevali preko oboda i reče joj pravo u lice: "Bu, jadna mišica, za malo da se onesvesti." Najzad su male gliste prevršile meru dosetkom koju su izveli sa bakom mišicom. Sakrili su njenu omiljenu saksiju, a onda se Gliša glista smotao u obliku saksije i zauzeo njeno mesto. Baka mišica bila je kratkovida i nije primetila nikakvu promenu. Ponela je Glišu do slavine i napunila ga vodom, a onda u njemu aranžirala cveće. I tek kad ga je stavila na sto, Gliša se odjedanput odmotao i viknuo: "Ala sam te prevario!" Baka pade sa stolice, cveće se rasu na sve strane, a voda skroz pokvasi divni crveni ćilim na podu. Što je još gore, voda pokvasi i bakinu najomiljeniju knjigu. Zvala se 366 i još više sirovitih snova. Bila je puna priča o miševima prinčevima i princezama mišicama, o miševima razbojnicima i gusarima koji su sakrivali svoje blago u rupama koje su progrizli u siru. Kad je baka videla da joj knjiga izgleda kao mokra salveta, rasplakala se, pa je od toga stvar postala još mokrija. Pokušala je da obriše vodu ubrusom, ali je samo izbrisala nekoliko slika. Prinela je knjigu vatri da je osuši, ali prsnu nekoliko varnica, pa izbuši nekoliko stranica. Obesi je na konopac da se ocedi, ali vetar odnese još nekoliko listova. Više nije bilo nikakve sumnje. Njena knjiga više nikad neće biti kao što je bila. Baka mišica onda ode i požali se gospodinu i gospođi Glisti na ponašanje njihove dece. Oni joj se izviniše, naravno, i obećaše da će joj kupiti nov primerak njene omiljene knjige, posle čega se baka vrati kući mnogo zadovoljnija. Kad je ona otišla, gliste održaše porodično savetovanje. Gliša, Goliša i Krista izjaviše da im je jako žao i da više neće praviti susedima nikakve smicalice, a pogotovo baki mišici. Ali šta bi mogli da učine pa da se iskupe za ono što su dosad napravili? Tu Gliši sinu divna zamisao. Pošto baka mišica toliko voli priče, hajde da samo za nju napravimo priredbu. Svi volimo da glumimo, a imamo i sve rekvizite. Napisat ćemo pozorišni komad i prikazati ga baki mišici. To će joj se mnogo dopasti. Cela porodica glista
uključujući tetke i stričeve i braću i sestre od tetaka i stričeva, dade se na posao. Gospodin Glista napisao je tekst, a gospođa Glista sašila kostime. Gliša i Krista igrali su glavne uloge, naravno, a neke druge gliste izigravale su zločeste i sporedne ličnosti. Pozornica je podignuta na travi pod velikim drvetom. I tako, jedne večeri sledeće nedelje, baka Mišica i njena porodica sa zadovoljstvom prihvatiše poziv na mišju gala priredbu u pozorištu. Satima su sedeli očarani pod zvezdanim nebom i posmatrali predstavu napisanu specijalno za baku Mišicu, pozorišni komad Bagdadski miš. Na kraju su svi bučno odobravali i pljeskali, a baka Mišica dobila je nov primerak svoje omiljene knjige. Posle toga su miševi i gliste uvek bili najbolji prijatelji.